Distanirala sam mnogo, to sam primetila i čula sam sama sebe na zvučniku, bila sam očajna sama sebi. A noći grehovi nije baš pošteno. Šta ti bi, šta ti bi kad si avanturu hteo, pa ti sada život ceo. To šta se desilo? Pa, suština je ta da ja možda ne delujem kao da imam tremu, ali ja stvarno nemam iskustva u ovome. Mislim, bavim se društvenim mrežama, nemam problem kada treba da izađem negde da govorim, da nastupam i tako te stvari, ali ovde baš nemam iskustva i onda me, evo,